Ja ću ofarbati kuću u svoju omiljenu žutu boju. Obožavam je. Kod mene će uvek biti svetlo. Jo, kako mi je žao. Oho, baka je u pravu. Moram i ja ofarbati svoju kuću u svoju omiljenu boju, roze naravno. Da farbam kuću sama? Ne. Bolje da pozovem Munju. Ona će sve uraditi umjesto mene. O, da. Obožavam ovu crnu boju. Ovo ću staviti ovdje. A od ovog materijala ću napraviti krov. Stvar, probudi se. Treba mi tvoja kuća. Da, moj krov će biti u obliku kovčega. Savršeno. Zalepit ću sve to ovdje. Pogledajte šta sam smislila. Imat ću mekani krov. To je baš slatko. A ovdje ću okačiti baloni u obliku srca naravno. Baš mi se sviđa moja nova kuća. Ali nešto nedostaje. Tačno! Smislila sam. Treba nacrtati cvetići. O, prelepo. Ja sam genijalna. A ovo ću staviti na krov. Neka svi znaju da je to moja kuća. Gotovo. Ej, Ruko, prestani da se treseš. Treba mi ravna linija. Gotovo. Završila sam. O, ove papuče mi također trebaju. Zalepit ću ih ovdje. A unutra ću staviti cveće. O, tačno. To mogu staviti na krov. Juj, kako boli. Bezobrazan čekić. Dakle, a sada mogu napraviti zidovi. Odlično. A ovdje će biti grožđe. Imat ću prelepu zelenu lozu. Ojoj, moje leđa. Da, treba stalno polivati cveće. To je baš pametno. O, pogledajte, već raste nešto. Divno. Hoću da u mom dvorištu bude što više cveća. O, da. Tako je. Umjesto saksija ću imati čizme, to je baš originalno. A ja ću svugdje zalepiti svoje slike. Ovdje će mi biti šminka. A pozadi će biti ogledalo. To je baš zgodno. Jao, kako sam lijepa. I naravno, moram imati bazen u dvorištu. Sipat ću vodu u njega i ovakve kuglice. Gotovo. Mogu sjesti na ležaljku i popiti svoj omiljeni koktel. Lepota. Sad ću od ovoga isplesti nešto. Šta mislite, šta će to biti? Naravno, a moja ležaljka. Stavit ću čebe na nju i sedet ću svako veče ovdje. U stvari, što bih čekala veče? Gotovo, ali nešto nedostaje. Znam. Ova strašna ptica će čuvati moju kuću. A na prozor ću staviti daske. Ne želim da neke bake dolaze kod mene. Sljedeći prozor. Stvar. A zašto mi ne daješ da ga zatvorim? Šta si to doneo? A, da, to je odlična ideja. Svaka čast, stvar. Od ovog ću isplesti paučinu. A na nju ću staviti slatke paukove.
A sada treba malo srediti dvorište. Skoro sam završila. O da, to je moje omiljeno mjesto. Groblje. Podiže mi raspoloženje. A na ogradu ću okačiti električnu žicu. To je magično. Jao, za malo da zaboravim, treba mi električna stolica. To veoma opušta. Stvar, pritisni. Jao, kako to radi? O, uključio se. Komšije, dođite ovamo da se slikamo. Nema šanse, s njom se sigurno neću slikati. Pa, hajde onda zajedno. Šta vam je? Mislim da je to odlična ideja. Pa dobro, onda ću zapaliti jedan selfie. Oh, cool. Sad ću da vidim šta je ispalo. Jao, šta mi je sa licem? Pa dobro, gdje da je okačim? Neka bude ovdje. O, da, ja sam moderna baka. Ovdje ću staviti tepih. A u ćošku će biti stol. Divno. Neka stoji peć ovdje. Ja volim da kuvam. Trebaju mi svi kuhinski uređaji. I naravno, treba mi puno svetla. Okačit ću lampicu ovdje. Ojoj, koliko prašine. Da, odlično radi. Ovdje će biti police. O da, kako sam lepo sredila svoju sobu. Obavezno mi trebaju zavese. Tako je. Ostalo je staviti kamin. O, kako toplo. Svaka mi čast. Obožavam svoju sobu. O, kako je lepo ovdje. Nisam ništa gora. I ja ću srediti svoju sobu. Ovdje će biti beli tepih. A ovdje, tačno, okačit ću ogledalo. Obožavam da se gledam u njih. Baš sam lepa. Ovdje će biti moj kofer sa šminkom. Ovo mi ne treba. Ostaće samo lampica. Radi. A ovdje ću okačiti svoje stvari. Imam puno lepe odeće. A na ovom zidu ću nalepiti nalepnice. Preslatko. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi moj plišani meda. O, kako je mekan. Tačno, vreme je za slikanje. Pogledajte kakvog medu imam. A sada pogledajte moju odeću. Da, ovakvu lepu sobu imam. Jel mi zavidite? Šta može biti lepše od paučine? Samo paukove. O da, to izgleda prelepo. Stvar, donesi mi tepih. Zdravo, kosture. Treba ćeš mi, ali ne ceo. Nekoliko laganih pokreta i moj sto je spreman. Magična knjiga, svećice i lampica. A ovo su moji omiljeni slatkiši. Želim da uvek budu pored mene. A ovdje će biti mjesto za kuvanje. A gdje ovo da okačim? Znam. Neka ga svi vide. Kako sam spretna. Odlično. Mogu okačiti. Jao, baš mi se sviđa moja soba. Šta je bilo stvar? Hoćeš da imaš svoju sobu? Jao. Dobro stvar. Nagovorio si me. Spremna sam da ispunim tvoju želju. Ovdje će biti tvoje spavaće mjesto. A tu će biti tvoja garderoba. Imaćeš čak i scenu za nastupe.
Hoćeš probati neko delo? Brutalno. Nežno. A u ovome možeš ići kod bake. Strašno. Dobra stvar. Imam nešto bolje za tebe. Pogledaj. To je rukavica Ironmana. Zar to nije cool? Šta još da dodam? Znam! Joj, kako sam pametna! Ovdje će biti tepih. I puno belih cvetića. Tu će biti mali krevetić. U ćošku će biti meda. A tu će biti umivaonik. I mala stolica. Ćao, moja Barbie. Ti ćeš živjeti ovdje. Jesi zadovoljna? Vidim da jesi. Jao, vreme je da i ja sredim mjesto za svog kućnog ljubimca. Tu će spavati. O, da. Ovdje ću sipati vodu. A ovdje hranu. Duša moja, ovo je tvoja nova soba. Uživaj. Jao, vidim da si gladna, a maca moja mala, jedi. Jao, za malo da zaboravim. Kija. Maca voli da šeta po krovu. Vidim da si oduševljena i ja isto. Eto, moja slatka pita je spremna. Idem da počastim komšije. Poslužite se. Dobro, hvala, probat ću. Hvala puno. Merci. Ko je to? To je onaj tip što nas je prevario. A, evo ga. Hvatajte ga, devojke. Sad ćemo ga prebiti. Možemo ga zakopati u mom dvorištu. Prvo treba sastaviti kuću. Dakle, spojit ću delove međusobno. Aha, tako je. A zatim ću prikucati tekstere. Kako boli moj prst. Ajuj. Ne brini, Labubu. Sa Sofije sigurno sve u redu. Ti uopšte ne znaš da koristiš čekić, Sofi. Vidiš šta ja imam. Sa ovim alatom ću sigurno sve uraditi mnogo brže i efikasnije. Eto, sastavio sam kuću baš brzo. Stavit ću krov i eto sad imam pravu kuću. Sofija, šta si ti uradila? Čekićem neću ništa uspeti. Imam ideju. Potrebna mi je žvaka. Zažvačit ću je. A sad ću da zalepim sve delove međusobno uz pomoć žvake. Da, to je cool ideja. Uspjela sam. Još malo. Super! Sad ću staviti krov. I to je to. Šta se dešava? Sva sam u plavoj farbi. Dosta, prestani. Namerno sam to uradio. Ovo je moj vodeni pištolj sa plavom farbom. Planiram da ofarbam svoju kuću u plavo. To je lako, gledajte. Da, farbam to. Uspeo sam. Labubu, pazi se. Moramo farbati kuću čak i unutra. Tako je. Oho, kako je brzo Danny ofarbao kuću. Sad je red na Sofi. Šta je ona smislila? Wow, ona sipa roze farbu direktno iz kante za zalivanje. Odlično. Tako će sve ravnomerno farbati. Wow. Gledajte kako lepa boja. Divno. A ovo je portret njenog Labubu. Izgleda cool. A šta je smislio Danny? I on je odlučio da pričvrsti portret svog Labubua. Da, Labubu, vidi, napravio sam ti cool kuću. Labubu, tvoja kuća je najbolja. A Danny ume samo da ponavlja. Sad ću da napravim dvorište za moju kuću. Dakle, ovdje će biti veštački travnjak.
I ograda, super! Sa dve strane obavezno. Labubu, šta bi želela da staviš ovde? O, tačno! To je odlična ideja! Vidi, imam lampicu, unutra ću da stavim jelku i fotelju. Eto, sada možeš da uživaš ovde. Hajde, draga, uđi! Jel ti se sviđa? Baš mi je drago! Ma šta je smislio Danny? Moj Labubu će imati sve najbolje. Stavit ću pored garažu, a ovdje ću da okačim alat, plakate i staviti gume. Da, tako je. Čekajte, kakva je to garaža bez automobila? Da, moj Labubu ima svoj auto, cool auto. A šta je kod vas tamo, jeli? Potrebni su mi sunđeri. Dakle, sad ću ih povezati međusobno. Tako je. Eto, dobila sam kauč. Stavit ću ovdje jastuke i obavezno roza tepih. Tu će biti stočić, a na njemu biljka. Tu će biti komoda, televizor i još biljka. Ispala je baš prijatna dnevna soba. Ali hajde da dodamo još nalepnice Hello Kitty. One su tako slatke, a neka budu svuda. Na prozor ću okačiti zavese, a zatim par polica za knjige i vaze. O, da! A tu ću da stavim sat i obavezno da okačim disko kuglu jer moj Labubu obožava žurke. O, da! Što? Ja ću napraviti bolje. Da. I ja ću da stavim tepih. Tako je. I po celoj sobi će da bude neonsko osvetljenje. Ekstra. Tu će biti kauč, jastuci i figurica mog Labubua. Još ću okačiti plakate. Da. Staviti malu biljku u fotelju i sto. A na stolu će biti kola. O, da. Zatim mi trebaju police, na njima ću da stavim igračke i knjige. I okačit ću par disko kugli. Gledajte, moj Labubu je oduševljen, što znači da sam napravio sve sjajno. Može da se prave žurke. Šta da smislim na drugom spratu? Čekajte, šta se to čuje? O ne, moj Labubu plače. To nije u redu. Ona je ogladnela. Znači, moram hitno da napravim kuhinju za nju. Dakle, prvo ću napraviti pod sa crno-belim pločicama. Eto. Ispalo je super. Sada ponovo uzimam karton i makaze. Hoću da isečem pravo ugaonik. Tako je. Posle ću uraditi isto od žutog kartona. A sada treba da zalepim dva pravougaonika zajedno. Sastavit ću celu konstrukciju. Gledajte, dobila sam stočić. I stavit ću iz njega stolice. A na stolu ću da izložim hranu i šolje. A tu će biti frižider. Zatim drvo i kuhinjski nameštaj. A sada treba popuniti prazne police hranom. O, da, ispalo je sjajno! Ovdje će biti šerpice i to je to! Labubu, a brzo idi da vidiš kako ti se čini! Sofi, ali kako će tvoj Labubu da stigne na drugi sprat? Ako nisi napravila stepenice, potrebno je brzo da to ispraviš. Wow, kakve lepe stepenice! Da, trudila sam se! Kako ti se sviđa kuhinja? Hajde, pojedi nešto! Znala sam da će ti se dopasti kolače. O, šta radiš, Danny? I ja sam napravio dobru kuhinju u stilu McDonald'sa. Moj Labubu će uvek moći da pojede omiljene hamburgere. Jesi gladan, a? Ajde, pogledaj šta sam napravio za tebe. Danny, tvoj Labubu je sigurno srećan. Napravio si sve što on toliko voli. Nevjerovatno. Pogledajte kako uživa. Popio previše kole. Bilo zabavno. Ne mogu da dočekam da saznam šta će biti dalje. Sad ću da napravim spavaću sobu.
Dakle, uzimam sunđere, prekrivam ih kaninom, a zatim od kartona ću iseći delove automobila. Aha, zatim treba to farbati. Ovo će biti prava Munja McQueen. Ha, izgleda odlično. Ostalo je sve to zalepiti, dodati par detalja i to je to. Gledajte, ispao je pravi autokrevet. Ha, cool. Sophie, šta kažeš, jeli? Pogledaj. Nije loše. Jo, moj krevet je gori, šta da radim? Ne znam kako da popravim to. Uzet ću štapiće i lepak, a zatim ću zalepiti to sve međusobno. A sada prekrivam tkaninom, dodajem ukrase u obliku cvjetića i stavljam iznad kreveta. Ovako. Ispalo je baš slatko. Gledajte, moj krevet sad izgleda mnogo bolje. Moj Labubu će biti kao prava princeza. Sophie, svaka čast. Ja sam smislio da napravim kompjuterski sto za svog Labubua. Tu će moći da igra igrice ili da se dopisuju sa prijateljima. A sad je vreme za spavanje. Hajde, laku noć. Odmah je zaspo. Znači da mu se svidelo. Moj Labubu će biti oduševljen. Slatkišu, pogledaj šta sam napravila za tebe. Tvoja spavača soba je divna, zar ne? Sve sam to smislila za tebe. Laku noć. Deni, hajde da im ne smetamo da spavaju. Da, oni su tako... Moja kuća će sigurno biti bolja. Dakle, uzet ću pištolj sa lepkom i zalepit ću zidovi. Imat ću odličnu kućicu. Imat će 3 sprata. O, da, savršeno. Odlično mi ide. Stavit ću još ovdje. Da, skoro sam završila. Tiffany, vidi. A da li ti možeš tako, jeli? Naravno da mogu. Mogu čak i bolje. Stavit ću krov na svoju kuću. Divno. A sad ću početi da farbam svoju kuću. A tu će biti prozor. Da, divno. A šta je tamo? Ćao, komšinice. O, prestani. Pokvarila si mi šminku. Jel da? Nije postalo gore. Haha. Tiffany, više neću ići kod tebe. Dakle, počet ću da farbam svoju kućicu. Naravno da ću koristiti roze boju. To mi je omiljena boja. Pažljivo, neću nigde da žurim. Da, boja je prelepa. Odlično mi ide. I ja sam skoro završila. Užasna boja. Brat i ja imamo svoju omiljenu boju. A mi volimo ljubičastu boju. Ja neću bojiti svaki deo. Samo ću sipati farbu preko. Da, tako je. Ovako će biti mnogo brže i zgodnije. I ne moram da trošim puno vremena. Wow, devojke, vaše kuće već izgledaju super. Miley, šta ćeš dalje da radiš? Ukrasit ću prozore. Da, tako je. Izgleda mnogo bolje, jel da? Dosadno. A vidi moji prozori. Ljubičasti su. I dodat ću malo ukrasa za svoju kuću. Ova kruna izgleda divno. Baš mi se sviđa. Ja imam srce na krovu. Baš je slatko. Savršeno. Devojke, svaka vam čast. Idemo dalje. Šta da napravim na prvom spratu? Znam. Tu će biti dnevni boravak. Tu će moj brat primati goste i odmarati. Naravno da ću imati kamin, cveće, knjige, televizor i naravno tepih. Sve će biti ljubičasto. Super! Brat, vidi kakav dnevni boravak sam napravila za tebe. Baš ti lepo stoji. Daj da te slikam. Da vidimo kakva je slika ispala. Wow, prelepa si. To sigurno treba okačiti ovdje. Miley,
A šta si ti smislila, jeli? Oho! Moja barbika će imati sve roze. Ta boja je mnogo lepša nego ljubičasta. O, za malo nisam zaboravila na garažu. Moja barbika ima auto. Tiffany, a da li tvoj brat ima to? Ne, ali smislit ću nešto. O, moj brat će imati helikopter. To je mnogo bolje od auta. A sad će helikopter stići, a vidi ga. Miley, pazi glavu. Oho, ovo nisam očekivala. Neverovatno. Da, moj brat je najbolja. Wow, auto i helikopter. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Ja ću napraviti kuhinju za moju barbiku. A već sam kupila lepu furnituru. Da, kuhinja će biti prelepa. A ne smem zaboraviti na suđe. A stavit ću ga ovdje. O da, to je preslatko. I ne smem zaboraviti na cveće. Moja barbika mnogo voli cveće. Ali to još nije sve. Kupila sam još puno hrane za moju barbiku. Ona jede samo zdravu hranu i malo slatkiša. A stavit ću sve to u frižider. O da, divno. Baš sam zadovoljna svojom kuhinjom. Prelepo. Tiffany, a šta je kod tebe? Što? Moja brat je ogladnila i odlučila da spremi sebi doručak. To nije teško. Spremila je jaje na oko. Dodat ću još malo slatkiša. Odlično. Možemo početi da doručkujemo. Prijatno, brat. Jel ti se sviđa? Moja lutka također zna da kuva. Sad ću ti pokazati picu koju je spremila sama. Ajde, Barbiko, moraš jesti malo. Jel ti se sviđa? Super! Idemo dalje. Ostalo je napraviti spavaću sobu. Treba mi roze tepih. A mi ćemo imati plavi tepih. Baš je lep. Pa šta? A vidi kakav krevet ima moja Barbika. To je krevet za kraljice. Krevet moje lutke nije ništa gori. Vidi, baš je lep. Zašto ponavljaš za mnom? Dobro, onda ću staviti ormarić sa odećom i obućom. Šta misliš? Pa šta, vidi šta mi imamo. Moj brat obožava da pleše, tako da u spavaćoj sobi će stalno da svira muzika. O da, brat je zadovoljna. Kod nas će biti najbolje žurke, jel ti jasno? Što? Imate žurku? Moja Barbika također zna da se zabavlja. Hajmo, pokazat ću ti sobu. Hajde da izaberemo za tebe lepo odelo. O, da, ova haljina je prelepa. Moram i ja smisliti nešto. Miley, hajde zajedno da se igramo. Donela sam lepo odeću. O, hajde. Wow, ova odeća je prelepa. Wow, Tiffany, izgledaš super. O, Miley, a ti si kao lutka. Divno. Devojke, vaša odeća je prelepa. Svaka vam čast. Obe izgledate divno. Imate li šta još da nam pokažete? Wow, to je najbolje što sam ikad vidjela. Tiffany, tako smo lepe. Da, slažem se, Miley. Oho, devojke prave nove kućice. Konačno sam vas pronašao. Imam narudžbinu za vas. A vi ste naručili sladoled. Aha, vi ste čokoladicu. Ups, izvinite. Kod vas je bila pizza. Izvolite. Joj. Moram da idem. Stavite 5 zvezdica u aplikaciji. Ovo je nenormalno. Sve je ostalo na krovu moje kuće. Wow! Sladoled je baš lep. Smislila sam kako ću ukrasiti svoju kućicu. Stavit ću sladoled u kantu, dodati malo roze mlečnog koktela od jagoda i par krofni. Također ću dodati moju omiljenu šećernu vunu i puno cornflakesa. I
na kraju ovu tešku roze farbu. Dobro je, uradila sam to. Dakle, ostalo je sipati tu kantu sa mojom domaćom farbom na krov. Tako je, polako. Oho, tako lepo. Konačno sam završila. Sad je vreme za ukras. Treba će mi šlag. Da, to će biti nevjerovatno ukusno i lepo. Umućeni šlag obavezno treba posuti lepim šarenim konfetama. Sipat ću što više. Točno, nešto nedostaje. Ovo je završni dodir. Gotovo. Kakva lepota. Hajde, otvaraj se čokoladice. Juj. Kako ja da ukrasim svoju kuću? O, ideja. Stavit ću par M&M's bombona na čokoladu. A sad je treba naduvati da bi postala ogromna. O, da, savršeno. A sada dižem i stavljam čokoladu na krov. Savršeno. A šta je kod Britney? Tek sam se probudila posle napada pice. Jel je barem ukusna? O, kako lepa. I miris je ekstra. O, znam šta da radim sa njom. Bacit ću picu na krov i tako. Ovo je najukusniji krov koji sam ikad vidjela. Devojke, svaka čast. Idemo dalje. Samo pogledajte ovu krofnu. Izgleda tako ukusno. Ona definitivno mora ukrasiti moju kuću. O, baš mi se sviđa. A na zidovima neka budu lizalice. Wow, prelepo. Želim još da napravim šećernu ogradu. Stavit ću par štapića ovdje i ukrasiti ih mašnicom. O, divno. Kao da sam u svom najslađem snu. Chloe ne ulazi u moje dvorište sa tom čokoladom. Jel tako? Sad ću ja srediti svoje dvorište, a tebe neću zvati. Jel ti jasno? O, da, obožavam ove bombone Maltesers. Izgledaju sjajno. Ova bombona je suvišna, a rado ću je pojesti. Cool! Dodat ću još par šarenih M&M's bombona, a sad ću napraviti ogradu od čokolade Kit Kat. Divno, veoma mi se sviđa. A šta je kod Britney? Već sam počela da ukrašavam kuću svojim omiljenim pomfritom. Odlično, a sad ću napraviti ogradu od teglica sa sosom. A sad ću ukrasiti kuću mojim omiljenim hamburgerima. Okačit ću to ovdje. Jao, rado bih to sve pojela. Ali želim da moja kuća bude što lepša. Oduševljena sam. A sada moram da stavim pizza ramu na prozor. Cool. Wow, Britney je baš lepo sve ukrasila. Jao, moram da pazim. Sad ću napraviti stazu od Oreo keksa. A na travnjak ću staviti čokoladnu fontanu. Probat ću dok niko ne gleda. Odlično. Mnogo mi se dopade ovi patuljci, ali treba da ih malo ulepšam. Potopit ću ih u čokoladu. Eto, sad imam fantastične čokoladne patuljke u dvorištu. Tako ti se čini, Roxy? Cool. A ja ću imati stazu od moje omiljene žvake Huba Buba. Ona je tako ukusna. Hoću još da uzgajem ogromnu lizalicu na travnjaku, kako bih uvek mogla da se zasladim nečim ukusnim. Treba je malo zaliti i gotovo. Baš je lepo. A ja spremam hot dogove ovdje. Ćao, devojke, kako ste? Hoćete skrenuti na hot dogove? Mislim da devojke nisu fanovi hot dogova. One više vole nešto slatko. Hajde da nastavimo. Kućica iznutra izgleda tako dosadno. Moram nešto smisliti. Sad ću sve popraviti. Ovdje ću staviti sto i stolicu. A ovdje nekoliko aparata sa gaziranim pićama. I pakovanja sa mojim omiljenim McDonald'som.
O, poješću nešto za inspiraciju. Šta još mogu dodati? Znam, nedostaje svjetla ovdje. I još velika slika Coca-Cole. A ovdje neka bude pizza daska. Gotovo. Moja kuća izgleda prelepo. Super. Sad ću pokušati da bacim. Opa, pizza sa pečurkama, cool. Moja kućica iznutra je tako mračna. Moram nešto smisliti. Stavit ću ovdje policu od čokolade i sve za čajanku i čokoladnu mačkicu. Ipak ne, bolje da pojedemo ovu mačku. Baš je lepa. O, tačno, moram doneti frižider sa slatkišima ili ću pojesti celu kuću. O, pogledajte koliko čokolade ima unutra. Rado bih pojela ovu čokoladu, ali bolje da je iskoristim za ukras. Da, okačit ću slike mojih omiljenih čokolade na zidove. O, Mars, volim ga najviše. A ovdje ću staviti lampu, kaktus i kasicu prasicu. Oduševljena sam. Samo pogledajte moju jasnu krofnu. Izgleda tako sjajno. A ovdje ću staviti sto gdje će stajati vaza sa svežim lizalicama. Lepota. A ovo je oslonac za noge. Ovi zidovi izgledaju tako dosadno. O, ideja. Mogu ukrasiti zidove sa marshmallowom. Biće baš slatko. O, da, nevjerovatno. Moram nešto uraditi sa plafonom. Tačno. Tu će biti moja omiljena šećerna vuna. Pogledajte. Sad imam plafon od šećernih oblaka. Tu će biti osvetljenje. O, čarobno. Oduševljena sam. Wow, devojke. Vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo. Treba razmisliti. O, tačno. Za početak ću ofarbati kućicu roze. Sa šminkom će to dugo trajati. Bolje da koristim farbu. Tako je, sipat ću sve na krov. Wow, kuća izgleda prelepa. Pogledajte. A sad ću uzeti četkice i prefarbati kuću iznutra. O, da, odlično mi ide. Izak, to su moje četkice. Jesi normalan? A što ni u redu? I ja moram da ofarbam svoju kuću. Ej, Janice, baš si cicija. Ja bih dao tebi svoje četkice. Dobro, onda ću uzeti farbu u spreju. Tako će biti mnogo brže i bolje. Da, boja je prelepa, baš mi se sviđa. Što? Farba u spreju? Sjajno. Moje lice. Treba što pre skinuti farbu sa lica. To je smešno. Prestani da se smeješ. O, kako slatka salveta. Pala mi je na pamet odlična ideja. Zalepit ću ovu salvetu na zid. Da, cool. To izgleda kao prelepe tapete. Divno. O, to je zanimljiva ideja. Skloni se, Zak. O, imam ideju. Stavit ću lepak, a sad ću da zalepim to na Zakovo lice da ne bi virio. Ej, Janice, šta si uradila? Misliš da je to smešno? Pa nije. Moja obrva. Nema je. Kako da sve vratim nazad? Treba mi moja obrva. Da vidimo. Uspelo je. Da, tako mnogo bolje. Dakle, sad ću i ja da napravim tapete. Moram samo da nacrtam lep uzorak. Da. A sad ću iseći komade. Idealno. Hvala, Janice, na dobroj ideji. Ostalo je samo da se sve zalepi. Po celoj sobi. Ovako. Wow, ispalo je cool. Mom robotu se također sviđa. On je čak počeo da pleše, jeste vidjeli? To je bilo sjajno. A meni će trebati časopis. Ovdje ima toliko cool ideja. Samo pogledajte kakva lepa Barbie soba. Da, meni to sigurno treba. Od čega da počnem? Tačno, prvo treba staviti roze kauč, zatim fotelju i stočić, a više detalja i obavezno slike. Ovdje će moja Barbie moći da se odmara i pije čaj, a ja zajedno sa njom. O, cool!
sad ću staviti ovdje ormarić, a zatim više fotelje i jastuka. Tu će moja Barbie moći da gleda televizor. Cool! Barbie, gledaj. A moći ćeš da gledaš svoje omiljene emisije. Ej, šta je ovo? Ja sam uzeo daljinski i uključit ću ono što se meni sviđa. Obožavam show sa robotima. Janice, tako su smešni. Zak, da li možeš da mi nasmetaš gledaj svoje posla? Dobro. O, i moj robot ima televizor. Okačit ću ga na zid. Ovdje će stajati stočić, a po krajevima ogromni zvučnici za muziku. I okačit ću postere. Da, a tu će biti fotelja. Tu ću staviti policu sa stripovima. Moj robot će moći da pleše ovdje. On obožava elektronsku muziku. Gledajte ga. O ne, kakve bučne komšije imamo. Užas. Zak, isključi to odmah. Dobro. Odlično, tako mnogo bolje. Hvala. Spremna sam da ti dam fotelju za tvog robota. Kako dobra fotelja, hvala. Stavit ću u dnevnu sobu. I tu će još biti PlayStation. Obožavamo da igramo igrice. Dakle, ja sam završio sa ukrašavanjem prvog sprata. Moja kuća je sigurno bolja nego kod Janice. Gluposti. Jao, moram što pre da napravim drugi sprat, a moja Barbie nema gdje da spava. Ja sam našla za tebe krevet, pogledaj. Tu ćeš moći da spavaš. Ali to još nije sve. Napravit ću još za tebe stočić gdje ćeš moći da se šminkaš. Tako je, uvek ćeš biti najlepša. Barbie, jesi zadovoljna? Čekaj, šta je to? Pa ne, odeća malutke Barbie ne može da leži na podu. Našla sam odlični ormar. Stavit ću u njega svu prelepu odeću malutke. Tako je. A Barbie, hajde da se presvučemo. Ova haljina ti tako lepo stoji. O, da, divna si. Zak, kako ti se čini? Da li je slatka? Pa ne baš. Odlazi. Ne slušaj ga, Barbie, on ništa ne razume. Što si me uopšte pitala? Dobro, ja ću napraviti mnogo bolju spavaću sobu. Moj robot će imati spavaću kapsulu. Ukrasit ću je prozorima sa pogledom na svemir. A tu ću staviti časopise i hranu. Moj robot ima mnogo različitih stvari. Sve to treba da se rasporedi po policama. Tu će biti fotelja, a ovdje teleskop. Odlično, jel da, Janice? Onako? Ali nisi još vidjela osvetljenje. To već izgleda zanimljivije. Wow, koliko zvezda! Cool! Šalim se, a nije nešto, ne sviđa mi se. Što? Znam da ti se svidjelo. Ne laži. Da, moj robot je najbolji. Šta je to sa mojim robotom? Odakle dolazi ovaj zvuk? Pa to krči stomak mog robota. Gladan je. Ne brini, sad ću te nahraniti. Da vidimo šta ima u frižideru. Samo povrće i voće. Odvratno. Sad ću da popunim frižider stvarno ukusnom hranom. I to će biti pizza. Cool. Obožavam pizzu. Stavit ću još nekoliko kutija ovdje. Da, kao što ste shvatili, na trećem spratu će biti kuhinja. Tu će biti sto, a ovdje špored. Mada čekajte, šta će mu kuhinja? On ne kuva. Sklanjam to, a bolje da stavim automate za igrice. To je mnogo zabavnije. Cool, vidim da moj robot uživa. Janice, šta radiš? Skupljam povrće i voće. Moja Barbie to voli. O, da, sjajno. A sad ću da stavim sve to na policu. Jabuka, paprika, banane. Mada ne, predomislila sam se. Bolje da stavim tu torbice i cipele. Da, to je mnogo bolje. Super! A umjesto kuhinje ću staviti šipke za odeću. Da, mojoj Barbie je potrebna posebna garderoba. Ona ima baš mnogo odeće. Tako je. Ovdje taman ima mesta za svu njenu odeću. Ništa gore nisam video. Zak, odlazi, smetaš mi?
O, vidi, ja imam nalepnicu robota. Da li liči na mog? Zalepit ću na krov da bi svi znali da je to kućica mog robota. Baš sam dobro smislio, jel da? I ja imam nalepnicu. To je moja Barbie i svi će znati da je ova predivna kuća moja lutke. Wow, Zak je napravio odličnu kuću za svog robota. Izgleda super, tako tehnološka i pametna. A šta je kod Janice? Wow, pa to je prava roze Barbie kuća, kao sa naslovne strane časopisa. Imam još jednu tajnu u kući. Ako se pritisne ovdje, pojavit će se soba za upravljanje. Stavit ću ovdje mog robota. Pogledajte kako cool blaster ima. Super. Cool. Što? Tajna soba na krovu? Da. I ja imam slatku sobicu na krovu. Tu je njena omiljena fotelja i njeni kućni ljubimci. Da, oni žive ovdje. Preslatko. O, da. Moja Barbie je srećna, a znači da sam i ja srećna. Ostalo je samo napraviti dvorište za moju Barbie. Prvo treba staviti travnjak. Tako je. A zatim ležaljku, par patuljaka i suncobran. Lepota. Što? Ozbiljno? Ja imam mnogo bolju ideju. Napravit ću plavi pod. Zatim ću staviti svu tehniku za let u svemir. Eto. Moja kuća je bolja. Ne moja. Dakle, pažnja. Napišite u komentarima čija vam se kuća više sviđa. Hajde još jednom da pogledamo kućicu Barbie. A sada da ocenimo kuću. Okej, hajde da počnemo. Ti sedi ovdje, a ja ću da razmislim. Tačno, treba izmeriti nešto. Da, sve je jasno. Dakle, sad ću napraviti krevet. Stavljam duše. A sada crtam šolju. Ovako, odlično ispalo. Sad je treba iseći. Eto tako, uspela sam. Sad ću ovu šolju učiniti veoma lepom. O, da, divno. Dodat ću oči, usta i obrazi. I naravno nikako se ne može bez pene u šolji. O, da, to izgleda baš dobro. Svaka mi čast. Gotovo. Ovo će biti naslon. A još ću staviti jastup i ovakvo čebe. Jao, to je tako slatko, jel da? A sad mi treba garderoba. Ne, ova vešalica je prevelika. Treba mi manja. Nacrtat ću je uz pomoć 3D olovke. Još malo. A sada stavljam lepak i lepe perle. Wow, to izgleda baš dobro. Ostalo je okačiti haljinu. O, da. Naša garderoba je spremna. Cool. I ne smem zaboraviti na ogledalo. Dobro je. Sad se mogu odmoriti i popiti kolu. Super. Došla mi ideja. Sad ću napraviti nešto zanimljivo od ovog poklopca. Napravit ću dobar cvetić za interijer u našu sobicu. Sad čekajte malo, sad ćete sve vidjeti. Aha, a sada ubacujem sveće. Ispalo je super, zar ne? Dakle, cveće, slika na zidu. I to je to, moja soba je prelepa. Svaka mi čast. Tyler, a šta je kod tebe? Wow, tvoja soba je zaista dobra. A šta ja da radim? Da, znam. Dakle, prvo treba uzeti plastelin i zalepiti ga za karton. Tako je. Da. A sada pravim oči i usta. Tako je. Gledajte, to je ajkula. Ona je baš zabavna. Dakle, spavaće mjesto je spremno. Super. Ali nešto nedostaje. Da, znam. Napravit ću akvarijum sa ajkulom. To će biti vrlo zanimljivo. Aha, još malo. Sada peraja i gotovo. Stavit ću je na sto. Wow. Što? Nema patike?
Dobro, sad ću ispraviti to. Napravit ću za našu Ajkulu puno obuće. Da, odlično mi ide. Stavit ću malo lepka ovdje, zatim zalepiti tkaninu, a posle poraditi makazama. Bitno je sve raditi pažljivo. Da, još malo. I obavezno John. A sad mi trebaju pertle. Eto tako, gotovo. Gledajte, završio sam. Sada naša Ajkula ima ceo ormar sa obućom. O da, moja soba je baš dobra. Hajde prijatelju, idi u svoju sobu. Uživaj. Da, vidim da si zadovoljan. A kako ti se sviđa tvoja obuća, jeli? Sviđa ti se, znam. Odlučio si da odmoriš malo? Okej, laku noć. Super! Ja samo da ga ne probudim. Super! Vivian? Vidim da moje balerine također jako zadovoljna svojom sobom. Da, sva ova odeća specijalno za tebe. O, i ti hoćeš da spavaš? Dobro, laku noć, mala. O, divne. O, tiše. Tiše, ljudi. Dobro, a mi prelazimo na sljedeći sprat. Već sam smislila šta ću da radim. Treba će mi mali komadić plastelina. Aha, ovoliko će biti dovoljno. A sada pratite šta radim. Aha, sada slamka. I ponavljam sve isto sa sljedećim komadom. Napravit ću crtež. Aha. A sada stavljam jedan komad na drugi. Pravim rupicu. I dodajem nekoliko detalja. Jeste već shvatili šta je to? Da, to je lepa slatka krofnica. Nastavit ću. Sipat ću malo peska. I ponavljam sve pokrete. O, da, odlično mi ide. To je jako zanimljivo. Sada stavljam dva komadića zajedno i spajam. O, da, uspela sam. Treba imati puno strpljenja za ovaj posao. Dakle, sad mi treba ova spajalica. Eto, slomčica je spremna. Ostalo je staviti nalepnicu i to je to. Naš sto sa ukusnim stvarima je spreman. Stavit ću ovdje komodu i dodati još par ukrasa. A na zidu će biti ove lepe nalepnice. A još ću staviti platno i okačiti ovakvu ljuljašku. A na njoj će biti ovakav labubu. O, preslatko. Tyler, šta to radiš? Ćao Vivian, vidi, baš je cool, jel da? Tyler, daj to vamo. Dakle, sad čekaj. Aha, malo ću popraviti ovdje i ovdje. Gotovo. Izvoli. Wow, super! Svaka ti čast. Dakle, prevrćem i iseći ću ivice. Da. A sad ću podeliti sve na kvadratiće. Tako je, uspeo sam. Dakle, vreme da sastavim mozaik. Pažljivo. Gotovo. Znate šta, ovo neće trebati. Ostavit ću tako i okačiti na zid. Odlično, a sad ću napraviti komodu. Hoću da bude plave boje. To mi je omiljena boja. Oj, spalo je super, jel da? Stavit ću ga ovdje, zatim televizor i vreća za sedenje. A tu će biti ćoše za sport. Ovo je tepih u obliku Ajkule, baš je moćan. Prijatelju, kako ti se sviđa? Nisam ni sumnjao da će ti se dopasti televizor. O, vidi, tamo pokazuju balerinu Cappuccino. Jesi se zaljubio u nju? Moja draga balerina je odlučila da pojede nešto. Prijatno. A mi idemo dalje. Ostao nam je posljednji sprat. Šta da smislim ovdje? Znam.
stavit ću ovaj zid ovdje. Tu će biti sve neophodno. Na zidu će biti ogledalo u obliku krofne. A tu će biti stočić sa šminkom. O, slatko. A u ćošku neka bude lepa fotelja. I obavezno ukrasi i nalepnice. O, za malo da zaboravim na ovaj tepih. Ja mislim da izgleda super. Čekajte, a šta ja da radim? Tačno, stočić. Da, stavit ću ga ovdje. A na njemu će biti različita hrana. Na zid ću okačiti ovu tablu i nacrtat ću na njoj ajkulu, naravno. O, da, baš liči. Tu će biti aparat sa žvakama, a ovdje akvarijum i daska za surfing. Da, izgleda super. Kako je ovdje slatko! A meni se mnogo sviđa ovdje. Idem da se pozdravim. Ćao, lepotice. Hoćeš da te provozam? O, ti si tako lep! Da, naravno, idemo! Čekajte, gdje ćete? A šta je sa vašim kućicama? Pa dobro. Uživajte, to je svakako bilo zabavno.